Dve sednice u dva dana. Najpre su članovi Upravnog odbora Sportskog saveza održali sednicu u sredu, da bi sinoć usledio novi sastanak. Glavna tema razgovora bilo je financiranje klubova, saveza i asocijacija u 2015. godini. Ove godine, kao što znate, Skupština opštine je dozvolila 36 miliona dinara za celokupni sport na našoj teritoriji. Tako da smo eto imali mi možda i zahvalan i nezahvalan zadatak, jer je strašno teško odrediti koliko para treba dati klubovima, su zahtevi mnogo veći od ovih 36 miliona. Celokupni zahtevi svih klubova su bili negde oko 70 miliona dinara, tako da vidite kako je težak zadatak od 70 miliona dinara. Sve to uvesti u neke mere da sve to lepo funkcioniše sa neki 36 miliona dinara. U situaciji kada klubovi svojim financijskim planovima potražuju dvostruko više sredstava od planiranih, praktično je nemoguće napraviti raspodelu u kojoj bi svi bili zadovoljni. Ono što je osnovni kriterijum kod nas, to je prvo ispoštovati sve te takmičarske ove troškove. Tu su kotizacije, članarine, znači čak neki klubova i hranarine. Sve ono što je potrebno da bi taj klub mogao da funkcioniše. Naravno da u novom zakonu stoji da svaki klub mora da obezbedi 10% svojih sredstava da bi mogao uopšte da konkuriše za program, tako da očekujemo da će i uprave klubova i nadzorni odbori njihovi, pa i svi ti vodeći ljudi u tim klubovima da malo ono što kažu zalegnu, pa i da nađu neki novac i da i oni učestvuju u finansiranju tih klubova, ne samo opština kao što to do sad radimo. Pored plana financijskog poslovanja u narednoj godini, na sednici Upravnog odbora Sportskog saveza usvojene su odluke o realizaciji redovnih akcija poput zimskog turnira u malom fudbalu i Sport Festa, a zvanično je doneta i odluka o sprovođenju projekta Sport u službi zdravlja.